Ovaj snimak iz Kraljeva prilično je uznemirio javnost, a pre svega roditelje, pa je mnogima prvo pitanje šta nam se to dešava i gdje grešimo u vaspitanju, šta je sa decom. U vašem centru radite upravo na onome što svi roditelji žele, da im deca pre svega budu dobri ljudi, pa od čega vi polazite i kako izgledaju vaše radionice? Svako ko radi sa decom i generalno se bavi obrazovno-vaspitnim radom treba pre svega da mu bude prioritet da podeli neke vrednosti i da radi na tome da deca budu dobri ljudi. Kako mi to radimo na NTC programu? Trudimo se da osamostalimo decu, da ih podstaknemo da sami reše neki zadatak. Krećemo od banalnog, da se obuju, da se presvuku, i na taj način ne radimo ništa umesto njih od tih sitnih stvari koje ne mogu sami. I što bi naš narod rekao, ne činimo im medveđu uslugu. Cilj je biti dobar odrastao čovek, ali deca u tom uzrastu i odrastanju često slušaju kako je život nemilosrdan, svašta gledaju na TikToku, uče ih drugi u naše ime da je normalno, da nekako ta tolerancija bude niska. Kako ih vi ubeđujete u stavove koje im vi plasirate? Mi ih ne ubeđujemo. Zapravo smatramo da reči uče, primjeri privlače. Ako mi istinski verujemo u nešto i način na koji pričamo sa njima, radimo neke aktivnosti, provodimo dane, da mi možemo na njih da prenesemo neki pozitivan uticaj. Pored NTC radionice imamo kampove, imamo NTC klub gde provodimo zaista dosta vremena sa decom i imamo priliku da kroz svoj rad podelimo s njima te vrednosti i način razmišljanja. Dobro, a koje su još to osnovne životne veštine koje oni moraju da savladaju, u čemu im vi pomažete u vašem centru? Da li deca, recimo, vole da se takmiče i da li je to u stvari metod da se u tom takmičenju savladaju neke osnovne kategorije kao što su i pobeda, ali i poraz? Glavni cilj NTC programa jeste razvijanje misaonih sposobnosti, ali način na koji mi to podstičemo i šta radimo, trudimo se i neke druge segmente da pokrijemo. Tako, na primjer, timski rad, empatija, rad u mešovitim grupama što se tiče uzrasta i, naravno, takmičenje. Takmičenje jeste odlična metoda da se deca podstaknu da uvek urade malo više, malo bolje, a ne smemo da zaboravimo timski duh i bilo da smo pobedili ili izgubili, da čestitamo suigraču i da budemo zadovoljni sa našim rezultatom. Mi često imamo decu koja odbijaju da učestvuju u nekoj igri, bilo ona takmičarska ili čak i ne toliko takmičarska, ali trudimo se da ih naučimo i razgovorom, da ih podstaknemo da učestvuju i da shvate da zapravo je važno igrati se i da što se više trude, to će biti bolji, a ne moraju uvek da pobede. A šta ste vi primetili? Kako ih mi savjetujemo sa druge strane kao roditelji? Da li vi na neki drugi način onda dajete do znanja kakav treba biti u porazu, na primjer, ili u pobedi? Sve nas zanima, recimo, kako će naša deca da funkcionišu za 5 ili 10 godina ili 15? Kako će da se snađu u okruženju koje se tako brzo menja, ako nisu savladali osnovne socijalne veštine? Da li jesu? Kakav je vaš utisak? Zavisi, veoma se razlikuje i od uzrasta dece i od pristupa roditelja. Ono što mi smatramo da je jako važno je da širimo svesti kod roditelja, da obrate pažnju, da decu koliko toliko ograniče baš u upotrebi tih novih tehnologija koje su danas sve više dostupne i neki roditelji i forsiraju decu i upisuju ih na previše aktivnosti, možda čak i na nezdrav način potiču njihov takmičarski duh. Ono što je nama važno u radu sa decom i šta često govorimo roditeljima je da stvarno treba da se nađe taj neki balans između preteranog angažovanja deteta i opet da dete mora da ima neko slobodno vreme za svoje igre, za svoje aktivnosti, da može da se razvije onako kako treba u tom uzrastu. A zašto to rade? Zato što zaista misle da njihovo dete sve to može i želi ili ne žele da priznaju sebi da na taj način oni sebi kupuju lično slobodno vreme zato što im neko drugi čuva decu? Deca idu na previše raznih kurseva, raznih sportova, raznih vannastavnih aktivnosti.
Naravno da treba dete da ide na vannastavne aktivnosti, ali ne smemo u tome da preterujemo i upravo to što ste rekli, verovatno roditelji misle da čine najbolje za svoje dete, ali ono što svako detetu treba, to je zapravo da i roditelj posveti svoje vreme tom detetu i da imaju neke zajedničke aktivnosti u šumi, u parku, u prirodi. Ništa lepše nema za dete od toga. A onda sa druge strane što ste vi pomenuli, pojasnite nam kakvu promenu je recimo uneo internet i društvene mreže. Kako uspevate kako da izbalansiramo te dve strane dečije radoznalosti i potrebe s jedne strane i interneta s druge strane koje jeste to neposredno okruženje. Neće biti dobro ako se negiraju vrednosti interneta. Jako je važno naći balans. Ono što mi savjetujemo roditeljima jeste da bar u tom najranijem uzrastu dece, čak možemo danas videti i bebe koje su za ekranom od telefona ili tableta u kafićima, restoranima, pa čak i kod kuće tokom obroka. Roditelji u strahu da dete neće pojesti, da neće napredovati, puštaju ga da gleda u ekran i čak možemo da vidimo prizor bebe od 9-10 meseci kako kreće da plače kada se crtani završi i roditelj brzo prebacuje na sledeći. Jako je važno da shvatimo da to ništa nije toliko dobro za dete i da neće ono savladati engleski ili neke veštine putem igrica i aplikacija i da se minimalno, da se što više ograniči upotreba telefona, bar u tom ranom uzrastu. Nije isto ako dete gleda u ekran ili tablet ili ako gleda crtani na televiziji koji je na bezbednoj udaljenosti od oka. Koliko već želite da pustite deci neki program, neka to bude na televiziji, na udaljenosti i neki crtani film koji ste odabrali. Iako je dete i malo starije, možete i da komentarišete, da popričate. Roditelji kažu lako je meni dok su oni mali, šta ću sa tinejdžerom? To su veliki izazovi i stvarno s puno truda, ljubavi, razgovora treba da se postave granice i da se zna da to nije dobro, da bude ceo dan, non stop, sve društvene mreže. Dete treba da ima aktivnosti koje ga ispunjavaju, sport, druženje, priroda i onda će samim tim biti lakše ograničiti i ove moderne tehnologije. Dobro, ali kako koristimo svi Facebook i TikTok i Instagram i navikli smo da je sve odmah dostupno, sve je tu. Informacije nikad nisu bile tako brze i tako brzo stizale do nas. Nervoza već počinje, jeste primetili, ako je kompjuter malo sporiji ili ako je slab internet. Svoj život pokazujemo svima u nekom savršenom svetlu. Izgleda da su svi srećni i veoma lepi, lepši nego što jesu. Da li dete zaista misli da je to stvarno tako? Nažalost, verovatno da. Ali na nama kao odraslim osobama koji su ipak malo zreliji od dece i koji imaju uvid u to kako to sve može da utiče na našu decu, pa sad da li bili roditelji, učitelji ili vaspitači, stvarno treba da se priča o tome i ovo su jako važne teme i deci treba podići svest da nije baš to sve tako kako se prikazuje i da oni kao mlade osobe treba i da grade kritičko mišljenje, što svakako nije nešto što se preko noći dobije, već se na tome radi i to je ono što i roditelji treba da imaju na umu, a naravno i svi ostali koji rade sa decom. Vraćamo se Katarini Rajović. Katarina, naša inteligencija ne zavisi samo od genetskog potencijala koji nasleđujemo, ali se i u vašem centru pokazuje da je najbolji recept za sticanje i to povezivanje novih saznanja kod mališana upravo učenje kroz igru. Kako to mi da sprovedemo kod kuće? Jako je važan podsticaj okruženja i ono što mi stalno govorimo i prenosimo i roditeljima je da učenje kroz igru je moguće i zaista je veoma delotvorno. To su raznorazne aktivnosti, mi imamo igre za duboku pažnju, to su NTC šah, zeleno je više, gde deca mogu pola sata, sat da su uključena, da igraju tu igru i da im bude zabavno, da usput nešto i nauče. Današnje doba brze tehnologije i sve kratko, sve par sekundi da postignemo da dete ima duboku pažnju. Pored toga imamo igre koje spajaju misao i pokret i one su dosta dobre za razvoj detetovih potencijala. Tako, na primjer, svi znamo igru dan-noć. Ova igra je fenomenalna, a može još malo da se modifikuje. Ja sada igram sa grupom dece i kažem, svaki put kada kažem neko voće, to je dan. Kada kažem povrće, to je noć.
I onda ja govorim grožđe, kruška, krastavac, paprika, a oni ustanu ili čučnu, zavisno od toga kako smo se dogovorili. Oni zapravo u mislima moraju da imaju aha, šta je voće, šta je povrće, šta je čučanj i tim povezivanjem pokreta i misaonog procesa dobijamo jednu zanimljivu igru. Program primenjuje nova otkrića iz područja neuronauka u učionicama i u svakodnevnom životu. Što su pokazala naučna istraživanja? Koji period života je nekako najpogodniji za sticanje znanja, veština, socijalizacije, saznavanje pravih vrednosti? Mi smo čuli malo pre od direktorke predškolskih ustanova da je to upravo predškolski period, ali ona je govorila u tom kontekstu da je u tom periodu najbolje prepoznati da li neko dete ima sklonost ka nasilju. Šta sa takvom decom? Da li vi i sa njima imate neki specijalan, drugačiji sistem rada? Što se tiče prvog dela pitanja oko razvoja detetovih potencijala, dr. Ranko Rajović, inače autor NTC programa, dosta istraživao ovu temu jer generalno se bavi neuronaukom i kako on kaže do 3., 5. i 7. godine to su neki intervali gde je najveći razvoj detetovih intelektualnih sposobnosti, tako da definitivno da je 7. godina onako do tada bi trebalo dosta da se radi sa decom na tim poljima. Sad što se tiče dece koja pokazuju neke sklonosti ka nasilju, to više rade psiholozi, pedagozi, ali ono što smo mi svakako primetili da način na koji mi radimo zaista je zanimljiv i nestašnijoj deci i deci koja imaju malo lošiju pažnju i koncentraciju, jer pitanja koja mi postavljamo nisu nikad reproduktivna, ona ih potiču da misle, grade timski duh zato što oni svi zajedno dolaze do rešenja. Nema jedno dete koje zna rešenje, nego svi daju svoj doprinos i dođu do rešenja. Znači mi sa druge neke strane potičemo njihov timski duh, onda imamo opet niz igara gde se radi na empatiji i onda kroz te neke druge pristupe se nadamo da možemo da poboljšamo i taj deo socijalni gde eventualno može da se preventira i neko nasilje u budućnosti. Šta o tom sistemu učenja kažu one koji u njemu učestvuju, vaši polaznici, a šta roditelji? Da li je njegova suština veoma jednostavna? Sagledati, videti, lepo čuti dete i sve njegove potrebe. I ono što mi volimo da kažemo, koliko god NTC program imao neki plan i program i mi radimo po nekim načelima, jako je važno da mi zapravo osluškujemo potrebe dece. I ja sad ako radim sa grupom dece na kampu, pošto preko leta imamo stalno NTC kampove, ja moram kao jedan predavač da znam s kim radim, kakve su potrebe moje grupe i da prilagođavam sadržaj onoga što radim moje grupi. Isto tako i roditelji moraju da budu svesni potreba svog deteta, njihovih sposobnosti i potencijala i da taj odnos tako i postave i da prosto dete nema neki veliki pritisak ili konstantne neke kritike na ponašanje, već da nađemo način da ih podstaknemo i nekim pozitivnim obraćanjem podstaknemo da se dalje razvijaju. Katarina, hvala što ste bili sa nama večeras.